veoma ozbiljno shvatamo te pretnje. To je čovek koji je bio premijer toga što zovu Kosovo. To je čovek koji je nekažnjeni ratni zločinac. To je čovek od koga očekujemo da se Evropska unija i Sjedinjene Američke Države ograde, inače će morati da žive sa posledicama onoga što je uradio. To je čovek čiji zločin nije kažnjen, a čim nije kažnjen, on preti da se ponovi. Albanci moraju da odluče da li hoće da vode Haradinajeve ratove, svet više neće bombardovati Srbiju zbog ratnog zločinca i terorista. Oni moraju da budu svesni da će svoje ratove morati da vode sami i da će ratove koje Haradinaj pokušao da izazove plaćati glavama svoje dece. Ne dece iz Evropske unije, ne dece iz Sjedinjenih Država, morat će da ih plate sami, a ja se nadam da ima dovoljno razuma u albanskom narodu da Haradinaj ne govori u njihovim. U izborima političari govore ono što narod želi da čuje. Iako je ovo što Haradinaj govori ono što Albanci žele da čuju, onda sam ja jako zabrinut. I još jednom ih pitam, da li su sigurni da treba da glasaju za ljude koji hoće da ih vode u rat i koji hoće njihovu decu da vode u rat da bi oni postali bogati i moćni? To je pitanje za njih, nije pitanje za nas. Srbija će umeti da zaštiti sebe, Srbija može da zaštiti sebe i svoju teritoriju i svoj narod, bez obzira na kom delu teritorije on živi, ali da li su Albanci spremni da ginu za Haradinajeve planove, jer neka budu sigurni, svet 2017. i 99. više nije isti, nikada više tako velika sila neće doći da ratuje za ideju Velike Albanije. Nikada više. Nekažnjeni zločinac uvek traži da se njegov zločin ponovi i uvek traži da ima pomoć u vršenju zločina. Albanci moraju da razumeju da ovo nisu ista vremena i da ratove koje Haradinaj hoće da izazove neće više voditi čitav svet, već će morati da ih vode sami. Albanci moraju da odluče da li hoće da vode Haradinajeve ratove i koliko dečijih glava imaju za bacanje, jer svet više neće ratovati sa Srbijom zbog ideje Velike Albanije. Prošli put kada je video srpsku vojsku, Haradinaj je trčao. Sledeći put kada je bude video, on će puzati.